Prošlo je 2,5 meseca, tačnije 80 dana, a to je 1920 časova, tokom kojih se trenutni gradonačelnik Beograda, Siniša Mali, ne oseća loše. On se ne oseća loše povodom činjenice da je jedan deo grada porušen tokom noći, a građani zadržavani i maltretirani uz prećutnu saglasnost policije. To se nije desilo u nekom gradu, to se desilo baš u ovom, koji je baš njemu poveren na čuvanje. Desilo se u našem gradu. Meseca, a to je 60 dana od kako su građani ovog grada izašli na ulice, užasnuti zločinom počinjenim ih od strane kompletnih idiota, onih maskiranih, a dodatno zgroženi činjenicom da su u ovaj zločin bili upleteni i oni idioti koji smatraju da im maske ni ne trebaju. Čitav mesec, to je 35 dana, to je oko 840 sati, otkako nas je mandatar za sastav buduće vlade obavestio onome što smo zapravo već znali. A to je da je u ovaj zločin direktno umešana vlast grada Beograda, tačnije vrh ove vlasti, a kao što znamo, nas sa vrha beogradske vlasti, kao i iz ove zgrade, posmatra Siniša Mali. Ovih nedelja kada smo šetali gradom zahtevajući od njega da preuzme odgovornost i da podnese ostavku. Međutim, Siniša je rešio da se ne nervira, rešio da nam se tim povodom čak ni ne obrati, da nam se smeje u lice. Spakovao je kofere i otišao da se opusti po svetskim destinacijama, jer tamo može da šeta onako po danu, bez maske, bez blama. Rešio da nas izbegava, ali ovde su ostali neki koje mi građani da izbegnemo ne možemo. A ti neki su sada ohrabreni počeli da skidaju maske i da svoja nedela čine u sred bela dana. I tako je u jednom trenutku, dok je gradonačelnik nasmejan, uživao na Roland-Garrosu ili otvarao felerične spomenike po Ljubljani ili degustirao čokoladu u Minsku, u našem gradu, jedan prodavac lubenica je umro jer njegovo srce nije izdržalo razgovor sa osobom koja sada zaista nije nosila masku, ali jeste bila u uniformi komunalnog policajca. E pa ni sada se gradonačelnik nije zabrinuo. Poslao nam je pisanu izjavu iz udobnosti svog raslađenog kabineta, ovog ispred kojeg i sada stojimo, i ponovio kako se on lično u našem gradu, u gradu koji je baš njemu povereno čuvanje, osjeća bezbedno i kako treba sačekati nadležne institucije da urade svoj posao, jer ovde se navodno poznaje neki red. Ali kada kaže nadležne institucije, na koje tačno gradonačelnik institucije misli? Da li misli na komunalnu policiju?
građani najbolje znaju po tome što zavrće ruke putnicima koji nemaju da plate kartu za javni prevoz. Po ovome ih svakako bolje znaju devojke nego nešto kršniji momci. Kao što ih bolje nego neki drugi znaju i prodavci lubenica, ulični svirači i bakute koje heklaju mi lijepu knezu. Da li gradonačelnik Beograda možda misli na pravu policiju? Onu koja se uplašila kompletnih idiota na visokim pozicijama, pa nije one večeri izašla da pomogne građanima koji su njenu pomoć tražili. I sada, umesto da ona čuva nas, evo nas ovde kako čuvamo njih, govorimo im da nemaju čega da se plaše, jer mi smo tu i mi ćemo tu i ostati sve dok krivi ne budu kažnjeni. Možda misli i na tužilaštvo, tužilaštvo čiji predistražni postupci traju duže nego nečiji život, koji u svojim fijokama pohranjuju naše pravo da se osjećamo sigurnim dok hodamo ulicama naših gradova. To je ono nezavisno tužilaštvo na koje kažu da ne treba vršiti pritisak dok premijer uredno u javnosti iznosi zaključke koje oni tek treba da donesu. I kad smo kod premijera, možda gradonačelnik za nadležnu instituciju smatra instituciju premijera. Ono koji je odlučio da zameni sve ostale institucije i sam rešava probleme građana, oni koji uspeju da se probiju do vrata njegovog kabineta. Institucije Siniša koja će da uradi svoj posao. A nema je, jer nema ni odgovornosti. Nema je, jer oni institucije ruše kao što su porušili kuće u Savamali. A ruše ih zato jer im smetaju da sprovode svoje prljave dilove koje osiromašuju građane, a bogate njih. I zato smo mi danas tu da zahtevamo da priznaju, da preuzmu odgovornost, da prihvate kaznu. Naša institucija su ulice, a naše oružje su hrabrost i solidarnost. A hrabrost je da gledamo, da razmišljamo, da ne ćutimo, da o ovome govorimo komši, prodavcu i prodavačici, da pomažemo jedni drugima, hrabrost da znamo svoja prava i da se ne plašimo da ih koristimo. Mi se ne zavaravamo da je to lako jer nije. Lakše je ćutati nego reći. Lakše je okrenuti glavu nego pomoći. Lakše je produžiti ulicom nego zastati. Lakše je zatvoriti vrata, uključiti televizor i čekati neko bolje sutra koje će nam doneti neko drugi. Ali bolje vreme neće doći, jer kakvi smo mi, e tako je i vreme. A mi smo sada tu. I mi ne prihvatamo da nam se politika servira kao borba za nečije uske interese. I mi ne prihvatamo da nam se izgradnja luksuznog naselja i tržnog centra postavi kao javni interes. Ne prihvatamo da građani Beograda ili Sente ili Vladičinog Hana plaćaju kanalizaciju za fancy beogradsko naselje da se odriču tople vode u svom bojleru, lekova u svom domu zdravlja i obrazovanja za svoju decu.
i mi ne prihvatamo da strepimo hoće li nam vlast u sred noći porušiti kuću i da se pitamo da li će policija uopšte doći kada je pozovemo. Mi na to ne pristajemo jer su ovo naši životi. Mi na to ne pristajemo jer je ovo naše društvo. Mi na to ne pristajemo.